Poslednje nedelje u januaru povećan je broj obolelih od gripa za 40%. Zavod za javno zdravlje Pirot 7. februara prijavio je epidemiju gripa na području Pirotskog okruga Institutu za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Vrh epidemijskog talasa gripa proglašen je pre dve nedelje, a raspust za učenike osnovnih i srednjih škola produžen je do 22. februara. I u tim nedeljama, znači u četvrtoj, petoj, šestoj, imamo porast broja obolelih, prosto podaci brojčano koje smo mi iznosili menjaju se iz dana u dan. Sada smo revidirali podatke za prethodnu kalendarsku, sedmu kalendarsku nedelju i kumulativno od 7. januara do 17. februara registrovano je preko 4000, blizu 4060 obolelih na području Pirotskog okruga, oboljenja gripa i slična gripu. Od tog broja po uzrasnim grupama najveći broj obolelih je u uzrasnoj grupi od 30 do 64 godine. Od početka ove godine na Institut Batut poslato je 17 uzoraka na ispitivanje, od kojih je laboratorijski potvrđeno 12 uzoraka. Od tog broja 8 je bilo AH1 i 4 AH3. To je odnos 50% praktično AH3, dok je u Republici Srbiji predominantan AH1 sličan pandemijskom. I to jeste neka vrsta pandemijskog virusa koji je naišao na osetljivu populaciju i zato je i u celoj Republici Srbiji došlo do velikog broja, odnosno oboljevanja velikog broja ljudi. U proseku sezonski grip traje 10 do 12 nedelja, kaže doktorka Radmila Zec. Mi smo već registrovali od početka maltene nove godine, ove 2019. u drugoj kalendarskoj nedelji porast i u četvrtoj je taj prvi povećan veći broj. To su te tri nedelje, četvrta, peta, šesta kalendarska. U sedmoj već beležimo blagi pad i to i oboljenja gripa i sličnih gripu već za 15%, tako da i u narednoj nedelji će imat ćemo još blaži pad, ali negde taj nishodni talas epidemije će trajati bar još 4-5 nedelje. Na području Pirotskog okruga prethodne godine zabeleženo je 4700 obolelih od gripa, a među potvrđenim uzorcima dominantan tip B i registrovan pod tip AH3. Ove godine epidemija gripa registrovana je dve nedelje ranije.